bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci, vi pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure KTV televizije. Dobro večer gledalcima televizije koje reprodukuju ovaj program širom Srbije, Republike Srpske, Evrope i Amerike. Tema je Istok ili Zapad, večita srpska dilema. Ko upravlja iglicom na srpskom kompasu? Da li smo istok zapadu, zapad istoku i gde je zapravo pozicija Srbije? O toj temi pričamo sa gostima u našoj emisiji, a to su Aleksandra Belačić, zamenica generalnog sekretara Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala. Gospodin Branko Radun, politički analitičar. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I pukovnik Miloje Pršić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Pršiću, jedno opšte pitanje za vas, ali molio bih vas za što koncizniji odgovor. Kakva je danas međunarodna pozicija Srbije? Složeno pitanje, pokušat ću da odgovorim malo sa osvrtom na neke događaje koji nas podsećaju na minula vremena. I ako ovo izgovorimo, ove datume, 878, 908, 909, 914, 941, 991, 909, podsećaju nas na ovo vreme. Šta to znači? Sve ove godine koje sam pobrojao, praktično je Srbija bila na neki način izolovana, bila je pod pritiskom Zapada, 878. na Berlinskom kongresu, nije ostvarila ono što je trebala, jeste ona međunarodno priznata, jeste dobila neko proširenje, ali su joj mnoge teritorije zakinute i uzeta joj je Bosna i Hercegovina. 1914. godine ona je, dakle, praktično na meti Austro-Ugarske i Nemačke i čak je cilj bio da ona nestane sa političke karte Evrope. 1941. godine ili 15. godine, da ponovim, apsolutno identična situacija današnje. Okružena je gotovo sa svih strana. 1941. godine Jugoslavija je bila isto u toj poziciji, mimo na pravcu ka Grčkoj. 1991. svedoci smo i savremenici smo od tih događaja. Dakle, u principu, mogli bi da kažemo da i 2016. godine opet je Srbija na neki način okružena. Prvo zemljama NATO pakta. Bugarska, Rumunija, Mađarska, Hrvatska i tako da je sad i Crna Gora. To ne znači da u NATO neće da uđe Makedonija, dakle izgledno je da će i ona ući. Pitanje je sa Bosnom i Hercegovinom, jer ta dva entiteta, to je prepucavanje, traje i tako dalje. Dakle, to je problem. Kad bi rekli, to okruženje je, može da bude nepovoljno, ali ako shvatamo NATO pakt kao, neki političari govore kao miroljubiva organizacija, ja ne delim to mišljenje, nego mislim da je NATO pakt sa prefiksom ekspanzionizma i agresivne politike, dakle, ali pošto je Srbija ne ugrožava nikog, dakle, ni Bugarsku, ni Rumuniju, nikoga u susedstvu, dakle, vodi jednu miroljubivu politiku, jednu korektnu politiku pomirenja na Balkanu, onda sa tog aspekta ne bi trebalo da bude problema. Međutim, nije bitno samo neposredno okruženje, mnogo je bitnije ono dalji odnos prema Srbiji. To znači Evropska unija, to znači zemlja NATO pakta, to znači Velika Britanija i Srbija, to znači Sjedinjene Američke Države i Srbija. Kad ovo govorim, to znači da je Srbija ovog momenta preplavljena obaveštajnim službama i da više niste sigurni ni na jednom mestu da li vas neko ne prisluškuje i da li ne teleprinteruje ono o čemu mi razgovaramo. Srbiju je vrlo lako destabilizovati. Vrlo je lako pokrenuti krizu, tu krizu zavrteti i voditi je praktično do, ne daj Bože da se desi, do unutrašnjih, ne samo nesuglasica političkog karaktera, nego mnogo žešćih sukoba. Lako je pokrenuti i internacionalizovati pitanje nekih delova teritorije države Srbije. Lako je
kad je u pitanju Turska koja ima osmanlinske pretenzije destabilizovati područje Raške oblasti. Političari često govore termin Sandžak, to je prevaziđeni termin, to je naziv za jednu administrativnu celinu za vreme turske okupacije i to vreme da se koriste pravi termini. Ulazi u terminologiju, pazite, Preševska dolina nigde je nema, ni u geografiji, ni u terminologiji, ali se izvlači i plasira se tako dalje, tako dalje. To je Pčinski okrug, dakle, to je pravi termin i političari moraju da budu oprezni. Pogledajte vi kako se, dakle, Srbija i dalje okruženje, predstavnici velikih zapadnoevropskih zemalja kao da su revizori politike srpskih vlada. Oni malo, malo pa izađu u javnost i daju zvanične ocene. Dobar je potez, na primjer, aktuelne vlasti Vučića. Šta je to ili se ne slažu sa tim, potezom? Ja sam sklon da kažem da je to prosto nedopustivo. Nedopustivo je da ambasador ni Sjedinjenih Američkih Država, niti da ministar spoljnih poslova Velike Britanije dođe u Srbiju i da kaže da treba da uspostavimo dobrosusedske odnose sa Kosovom i Metohijom, kao kada je zamenik ministra spoljnih poslova Foreign Office-a 2004. došao godine i najavio proglašenje nezavisnosti Kosova i Metohije, dakle drugi čovjek i tako dalje, kao da nam ili izjava danas, pomenuću ga, Kirbija, koji je rekao da ulazak u Evropsku uniju podrazumeva i stolica za Kosovo i Metohiju u Ujedinjenim nacijama. Nije on ostao pri tom stavu čvrsto i onda se kasnije, posle Montgomerijevog istupanja, dakle nekako korigovao, ali je dao zeleno svetlo da svoj naslednik to drži na Znači, to će biti nova karta u međunarodnom igri. Da, poslušajte sada. Odnos Turske prema Srbiji. Neki dan nam je bio u poseti Davutoglu. On je rekao, mi ćemo da začinimo čorbu na Balkanu. Jeste to figurativno rečeno, ali šta znači to? Pazite, to je jedna poruka koja je daleko sežna i koja je opasna. Oni vrlo lako mogu da destabilizuju preko naših TZV političara koji predvode jednu konfesiju u Raškoj oblasti ili jednog, da ne kažem, propalog političara, ne imenujem. Dakle, vrlo lako mogu da destabilizuju. Od toga, mladi, tražite državu. Mladi, pravite autonomiju. Mladi, dakle, jedan, to je poziv na, to je vrlo opasno. Ili imate na severnoj našoj teritoriji, dakle srpskoj teritoriji, gde se malo, malo pa se prozivaju, malo, malo, dakle, Srbiju je lako destabilizovati. To ponavljam. I zato pozdravljam politiku koja vodi ka pomirenju u regionu, ka izbjegavanju konflikata, ka izbjegavanju sukoba. I šta znači, recimo, ako, dakle, jeste Hrvatska članica NATO pakta, ali šta znači to opremanje sa raketama koje su strategijske, dakle, najvišeg dometa, gde vam je praktično ugrožen svaki delić države Srbije, da li to vodi, dakle, sa kontramerom da se mi dooružamo, kuda to vodi, da li je onda NATO pakt miroljubiva ili je nešto drugo iza toga, da li je interes u pitanju, dakle sve je to nešto. O trci na oružanja, govorit ćemo u nastavku emisije. Ok, ali samo da vam kažem, dakle, kada bi bio laik, onda bi rekao da je Srbija bezbedna, ali kao profesionalac, sam bio vojnik, kao profesionalac koji je bio u poziciji da pravi neke procene, da zaključuje neke stvari na osnovu poteza drugih strana, onda bi rekao da Srbija mora da vodi, bez obzira što se zalaže za jednu miroljubivu, za jednu pomirljivu politiku, za politiku, pogledajte politiku recimo Velike Britanije koja je htela pošto poto da, dakle, postavi pitanje Srebrenice, a o Srebrenici znam sve, do detalja, pošto sam vojnik bio,
Učestvovao sam i u Hagu, pisao sam referate o tome. Dakle, manipuliše se brojkama. Pazite, samo da kažem. Svega, ali moram samo da postavim i drugo pitanje. Svega ćemo se toga dotaći u toku emisije. Sačuvajte svoj odgovor za kasnije. Gospodine Radone, osnovne spoljno-političke smernice Srbije su eurointegracije. Neko govori i o euroatlantskim integracijama. Koliko to utiče na međunarodnu poziciju Srbije? Pa da, od 5. oktobra na ovamo je Srbija krenula tim pravcem. Proces eurointegracija ja ne vidim kao neki pretvoreno dobrovoljan proces, već je to proces u kojoj su male zemlje na Balkanu manje više naterane. Jer zamislimo da vi kažete nećemo sad proces eurointegracije. Vi imate 2/3 vašeg izvoza i uvoza je prema Evropskoj uniji, vi ste dužnik Evropskoj uniji. Evropska unija ovde prisutna na mnogo načina, ne samo kroz kompanije za Evropske unije, već i politički, ekonomski, medijski. Vi jednostavno bi rizikovali neku vrstu ekonomskog rata sa Evropskom unijom. Pitanje je to Srbija koja je prezadužena, siromašna, ostala bez industrije proteklih 15-20 godina. Šta se tu može uraditi? Znači, jednostavno, kad je neko dužan nekome, on na neki način zavisi od toga kome je dužan. I Rusija je, na primjer, uzmimo kao primjer, dok je u prvom delu vlasti Putinove prvih, recimo, 4-5 godina, ona je imala značajne dugove i bila prilično slaba, ona je imala jednu politiku. Kad su vratili dugove, kad su stabilizovali unutrašnju situaciju i eliminisali te neke separatizme, lokalne neke gospodare koji su pretili federalizacijom ili konfederalizacijom, i svako radio šta je hteo u vreme Jelcina i na lokalu. Kad se to stabilizovalo, kad se vratili ti dugovi, Rusija je onda imala prostor da nastupi kao velika sila. Iako i pre toga ona velika država, najveća država na svetu. Ali kažem, time što je bila... To ne znači da je velika sila. Da. Time što je bila dužnik i time što je imala nekih još ekonomskih problema i političkih i unutrašnjih, ona nije mogla u ovoj meri kao danas, nismo mogli tada da zamislimo ovo današnju Rusiju, da kažem, 10 godina kasnije, da ona interveniše u Siriji, da vodi jednu onako stratešku globalnu politiku, da bude rival negde partner, negde rival sa Sjedinjenim Američkim Državama, negde da kažem, bude u poziciji da se bori protiv islamskog ekstremizma, terorizma, islamske države, da neki način štiti Evropu od talasa, terorizma i migranata. To vam govori kakvoj poziciji država koja ima velike dugove, koja zavisi, koja je u zavisnom položaju. Jedna mala Srbija jednostavno je u toj poziciji. Ne samo Srbija, čitav Balkan. I kogod tu misli da je to lako reći zapadu, ne, vara se. Jer oni odmah povlače, da kažemo, poteze. Samo uzmemo kao primjer, ako neko pamti, nije to nešto dugo, kad god je Srbija krenula ka nekom svom samostalnom putu i neki lider koji je predvodio, on je dobio velike napade i rizikovao je glavu. To je tako, pri kraju imamo vladavine i Slobodana Miloševića, imamo tu jednu fazu i kod Zorana Đinđića čak. Imamo, ako se sećamo, jedno pred kraj vlade Vojislava Koštunice 2007. kad je on rekao da neće Srbija ići u NATO i da neće on prihvatiti secesiju, da Srbija neće priznati secesiju Kosova. Odjednom imate unutrašnje, odjednom razne medijske kampanje, neku, da kažemo, brutalno provlačenje kroz medijsko blato, a uglavnom tih medija koje su na liniji ili su finansirane od Zapada. Znači, vi ako ste političar, to naravno ne znači da amnestira nekoga ko ništa ne pokušava. Ja ne govorim da je sad, da treba sediti i ćutati, ništa ne pokušavati. Ali veliki je rizik, jer vi čim niste zapravo potpuno, 100% na toj liniji
da kažem, tih zahtjeva koji dolazi iz Brisela i Vašingtona, vi rizikujete da vam, ne znam, oni finansiraju opoziciju, da kreću mediji u kampanju protiv vas. Možemo setiti samo, ne znam, kampanje koja se desila, jedan prilično benigan događaj, ne znam, dolazi Putin u Srbiju pre godinu i koliko, 3-4 meseca, i tu je bila ona vojna parada. I to naravno da se nekim na zapadu nije svidelo. Jer vide neku Srbiju, neku vojsku, ma koliko ona bila mala i bez nekog velikog značaja, strateškog. Ali slika koja je poslata u svetu, u tom momentu Putin je bio proglašen za persona non grata na zapadu. On je bio optužen da je novi Hitler, da je ludak, da je ne znam nija šta sve ne. To je bio još sukob, Ukrajini je bio, znači to je na vatrenoj liniji, Ukrajine se tad svaki dan ginulo. U tom momentu Srbija je napravila, da kažemo, taj nekako tu jednu dobrodošlicu, jedan gest, da kažem, i ta neka vojna parada, a ostalo mi odavno nismo gledali neku vojnu paradu, pa su nekako kod nas ljudi zaželili, pa tu došao i Putin, nekako zajedno to bila jedna pozitivna slika, barem za nas, ali zamislite kako su to gledali u Vašingtonu. Oni gledaju kalašnjikove, gledaju nekog ruskog vladara, njima to nije bitno da li to ruski car ili Staljin ili demokratski izabran predsjednik, tu on je ruski, ovaj čovjek dolazi iz Kremlja, dolazi u Beograd, tu je vojna parada. I tu su kalašnjikovi. To je slika medijska. Kalašnjikovi su uvek njima kao neki simbol i hladnog rata i cena parade. Da, i parada i kalašnjikovi. Znači to je negde bilo negativno. Odmah smo imali drona onoga, setite se, koji se spušta na stadionu. I imali smo odmah i neku kampanju i protiv Srbije i neke packe koje dolaze iz Evropske unije. Ovdje kada ništa nije slučajno. A to nešto, da kažem, nije se Srbija, da kažemo, sad opredelila za nekakav savez sa Rusijom, a okrenula leđa Evropskoj uniji i NATO-u. Da kažem, samo jedan gest. To je bila druga... Koji nije, možda nije pretredno značaj, ali sam taj gest je bio dovoljan... Ali ta vlada je dobila poverenje u martu 2014. godine, opredelila se za evrointegracije, tada je Aleksandar Vučić postao premijer, a u isto vreme je buktao rat u Ukrajini, Evropa je optuživala Rusiju da je bespravno anektirala Krim, takođe sukobi u Donbasu i u istočnom delu Ukrajine. Ipak takav jedan potez srpske vlade da dovede Putina u Beograd, naravno da nije mogao da se blagonaklono gleda od strane Brisela. Da, to što ste rekli je sasvim tačno, ali imamo i drugi događaj oko te rezolucije u Savetu bezbednosti koju je Britanija nametala svima, ali Rusija rekla ne. I tad smo imali, to je jedna jako opasna bila rezolucija po Srbiju, jer vi dobijate žig genocidnosti koji je na nekoj najvišoj instanci Savet bezbednosti Ujedinjene nacije, nemate neku višu instancu. I, mislim, i danas ozbiljni ljudi, čak i u Americi, ne svetaju ozbiljno Haški tribunal, oni su svesni, to je jedna ispolitizovana, da kažemo, institucija, ali ipak Savet bezbednosti, ako bi to jednoglasno donao bez ičijeg, da kažemo, amandmana i bez ičijeg veto, to su nekako smatrao da je to ceo svet stoji iza toga. I da slaže se Kina i Rusija i Amerika i Britanija i koji su stalni članovi Saveta bezbednosti koji nisu, i Srbija bi se time obavezala da u budućnosti i uči svoju decu da je tu bio genocid i da su Srbi genocidan narod. I time se ugrožava i opstanak Republike Srpske odmah automatski, jer ako je učinjen genocid u Srebrenici, Republika Srpska možda bude ukinuta, jer ona je napravljena na genocidu. Nešto je napravljeno na zločinu, vi neko ako ubije čoveka i uzme od njega nešto, to ne samo da će on da odgovara da ide u zatvor, nego i to što je on protivpravno, da kažemo, na tom ubistvu neko bogatstvo zasnovao svoje, to ima sasvim logike da mu bude oduzeto. E tako je negde prenešeno taj neki princip i na neki viši nacionalni državni nivo, tako da ako bi, da je ta prošla rezolucija, to se kod nas nekako i nije mnogo o tome pričalo, samo tih nekoliko dana i nismo na neki način ni zahvalili se pošteno Rusiji, nekako mediji su to odmah stavili po strani, to je značajna stvar i to jeste pobjeda bila tu, da kažemo, i Srbije i uz pomoć Rusije.
I tu je odmah smo imali posle toga, odmah šta je bio događaj, napad na premijera u Srebrenici. Još kampanju i šta je znam. Znači, čim imate neki iskorak, čim negde malo kažete ne, čim Srbija kaže ne slažemo se, evo, molimo Rusiju ako može da interveniš, jer vršen je pritisak i na predsjednika, premijera, vladu, da ne traže od Rusije. To je bila direktna usluga za uslugu, zato što Srbija odbila da uvede sankcije Rusiji i onda nam je Rusija pomogla da se odbranimo od te rezolucije. Pa, moguće je to tako tumačiti, ali Rusija se tu ozbiljno suprotstavila. Upravo to. Vidi, britanska rezolucija, nikad Britanci nisu tako ozbiljno i uporno se zalagali, oni su 7 puta menjali rezoluciju, koliko je nama poznato, iako možda i više puta, to je ono što je izašlo u javnost, što je neka tajna diplomatija. Oni su 7 puta stavljali pred Ruse nove verzije i pregovaralo se, i uključili se Amerikanci, to je navodno britanska, ali to je zapravo i rezolucija i Vašingtona i Londona. Odmah posle toga je Kongres američki doneo svoju rezoluciju da je u pitanju genocida. To je nešto drugo, ali govorimo o toj nekoj tajnoj diplomatiji koja se tada dešavala u Savetu bezbednosti, gde su zapravo i Vašington, London, Evropska unija je ćutala, da kažemo, niko nije bio protiv toga. Kinezi bi možda bili uzdržani i tu je onda ostala Rusija. Rusija je to uradila iz više razloga. Jedan jeste što, da kažemo, i Srbija je imala jedan fair odnos do sada u nekim situacijama, a drugi je, to je tela Rusija, da kažemo, iz nekih svojih strateških razloga, da se ona pozicionira kao nezavisna sila u odnosu Sjedinjenih Američkih Država, to je i prema Londonu i prema Vašingtonu, i naravno, velike sile rade nešto što je u njihovom pre svega interesu, je li tako? To Rusija ne bi uradila da to njoj štetno. Ali naravno, u jednom segmentu mislila da pomogne i Srbiji. Znači, imala i taj moment, ne treba, da kažemo, podceniti. Ali ne treba misliti sad da je Rusija humanitarna institucija, pa će ona sad, ne znam, da ošteti ozbiljno svoje vitalne interese da bi izašla Srbiji, da kažemo, da bi joj pomogla, ali znači treba to izvagati tačno, da kažemo, o diplomatiji, to naravno nikad nije lako, ali je Rusija tu zaista učinila veliku stvar i Putin nije, da kažemo, slučajno jedan od najpopularnijih lidera, možda i najpopularniji čovek u Srbiji danas. I evo, čak i on, ono što je vrlo zanimljivo, zbog rata u Siriji protiv Islamske države, on je izuzetno popularan u Americi, u nekim patriotskim krugovima, desnim krugovima u Evropi, pa čak Donald Trump, koji gradi svoju karijeru u Americi kao opasnog igrača, čovjek koji donosi odluke, koji ima petlju, on kaže ja sam američki Putin, evo ja sam dobar s Putinom, ja bi sa Putinom zajedno uništio Islamsku državu. Znači, čak jednom Donaldu Trumpu treba podrška na izborima od jednog Putina. Znači, Putin ima težinu čak i na američkim izborima. Pa znamo da je Putin imao i dobre odnose sa Georgeom Bushom, koji je inače vodio tu američku kaubojsku politiku s početkom 21. veka i da su se dobro razumeli u pogledu terorizma i u pogledu međunarodnih okolnosti. Znači, rekao sam, posle 2000-te, 2004-te, 2005-te Rusija je pokušavala da napravi neke partnerske odnose, da pomogne, ponudi podršku Americi, recimo u toj nekoj kampanji protiv terorizma, čak su dali podršku i vojne baze za napad na Afganistan i Amerikanci bi vrlo teško, da ne kažemo nemoguće, bi bilo da ostvare tu, da kažemo, laku pobedu u Afganistanu. Tad je predsednik bio Medvedev. Da, ali zna se ko vodu nosi tamo i to je bio Putin. Hvala. A jel dozvoljavati vide ja nešto? Samo pitanje, dobit ćete pravo na repliku, naravno. Nije ovo replika, nego svaka čast. Možete da dopuniti odgovor gospodina Raduna. Gospodine Belačić, vaša stranka jasno kaže da nema dilemu između istoka i zapada, vi ste okrenuti ka istoku. Da, mi smo u potpunosti, dakle, okrenuti ka istoku. Srpska radikalna stranka se zalaže za prekid evropskih integracija, naravno ne i za potpuni prekid svih vidova saradnje sa zemljama Evropske unije. Mi smo, naravno, raspoloženi za kulturnu saradnju, za ekonomsku saradnju i tako dalje. Ne zalažemo se za izolaciju, ali smatramo da je Srbiji mesto, dakle, u savezu sa Rusijom i, dakle, zalažemo se za što bliske odnose, pre svega ekonomske sa Rusijom, ali i za pristupanje ODKB-u i jednostavno smatramo da ta politika koju mi zastupamo sve više dobija podršku
u srpskom narodu. Ubeđeni smo da velika većina građana Srbije zapravo nije za pristupanje Evropskoj uniji, da se ta istraživanja u jednoj velikoj meri, da kažem, i lažiraju. Isto se radi i sa istraživanjima koja ispituju popularnost, dakle, ideje da se pristupi NATO paktu u Srbiji. Do pre nekoliko godina u tim istraživanjima se moglo videti da je čak 90% Srbije bilo protiv pristupanja NATO paktu. Sada, kako izlaze nova istraživanja, taj broj se stalno spušta. Mi smo ubeđeni, dakle, da to nije odraz pravog raspoloženja u srpskom narodu. Ubeđeni smo da ljudi u Srbiji nisu, dakle, naklonjeni ni pristupanju u NATO alijansi, a nisu ni u tolikoj meri naklonjeni Evropskoj uniji, i smatramo da jednostavno ta politička elita koja je trenutno na vlasti funkcioniše po principu da Evropa nema alternativu. Upravo se stvara slika da mi se dovodimo u neizlaznu situaciju ukoliko odustanemo od evropskih integracija. To je ono čemu je pričao gospodin Radun i sa čime se, dakle, mi srpski radikali apsolutno ne slažemo. Smatramo da uvek postoji alternativa, da je alternativa u Rusiji, da je rusko tržište dovoljno veliko da podmiri sve naše potrebe, da bismo trgovinskom saradnjom sa Rusijom, posebno zato što imamo potpisan sporazum o saradnji sa Rusijom, uspeli na neki način da popravimo te naše ekonomske pokazatelje koji su trenutno prilično loši, da regulišemo problem javnog duga i uopšte ogromne prezaduženosti Srbije, i da svaki nastavak procesa evrointegracija će voditi i ka većoj ekonomskoj propasti Srbije, ali i ka daljim, da kažem, teritorijalnim problemima, odnosno daljem rasparčavanju Srbije, obzirom da Evropska unija zahteva od Srbije da definitivno prizna nezavisno Kosovo i Metohiju. To naravno nije eksplicitno rečeno, ali pre pristupanja punopravnog, dakle, u članstvo, Srbija će morati da prihvati Kosovo kao nezavisnu državu, a verovatno nam nakon toga sledi i dalje rasparčavanje, odnosno odvajanje barem jednog dela teritorije Vojvodine, ako ne i cele Vojvodine i Raške oblasti. Da, ali kako objašnjavate, odnosno kako bi bio definisan taj savez sa Rusijom kada je Rusija stotinama kilometara daleko, nismo teritorijalno povezani, znamo za inicijativu 99. 98. godine za savez Belorusije, Rusije i Srbije, to nije uspelo. Kakav zapravo savez sa jedne strane, sa druge strane imamo konkretnu priču o Evropsku uniju kroz proces koji su prošle gotovo sve zemlje u okruženju? Taj savez sa Rusijom za koji se mi zalažemo pre svega bi bio, dakle, ekonomski savez. Nas zanima ekonomska saradnja sa Rusijom, izvoz naših proizvoda, pre svega poljoprivrednih proizvoda u Rusiju. Da bi se to realizovalo, mi ne moramo teritorijalno da se graničimo. Naravno, moguće je transportovati svu moguću robu i sve moguće proizvode ka Rusiji. Tu vrstu saradnje možete imati i ako ste članica Evropske unije. Naravno, ali znate kako, niko nama ne garantuje da nama Evropska unija neće zahtevati da mi uvedemo sankcije Rusiji, već su postojali takvi pritisci, ili da Srbija neće morati da odustane od povlašćenog sporazuma o trgovini sa Rusijom. Zapravo, verovatno da će i morati ukoliko se okrene Evropskoj uniji, ali nama je čak važnije od saveza sa Rusijom, odustajanje od daljeg procesa evrointegracije, obzirom da taj proces već traje izvesno vreme, da se nije, dakle, pomerio. Sada je otvoreno poglavlje 35, ali daleko smo još od dobijanja, da kažem, tog konkretnog zelenog svetla, i smatramo da jednostavno Srbija više nema šta tu da traži, jer je Evropska unija jedan koncept koji je i sam, da kažem, negde prevaziđen. Oni se suočavaju sa dosta unutrašnjih kriza, a sada je tu taj problem migranata koji u ogromnom broju dolaze u Evropu, i jednostavno mislimo da će se Evropska unija kao zajednica, kao koncept u narednim godinama raspasti, a i ako se ne raspadne, da je to takvo uređenje u kome korist imaju one države koje su, dakle, osnivači, koje su prvobitno pristupile Evropskoj uniji, dok manje države, slabije ekonomski razvijene države i one koje su kasnije pristupile, uglavnom, dakle, su u nekom, recimo, ropskom položaju u odnosu na ove velike države. Mi u Evropskoj uniji možemo samo da predstavljamo jeftinu radnu snagu, kao što je to, na primjer, slučaj sa Rumunima i sa Bugarima. Hvala, idemo na kratki blok reklama, pa se ubrzo vraćamo u studiju. Bez cenzure.
Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na 2 ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju 2 staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Opet smo u studiju KTV televizije, pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Gospodine Pršiću, hteli ste da se dopunite? Htio sam ne da se dopunim, nego da se nadovežem na vrlo korektnu diskusiju gospodina Branka, a to je, dakle, opet je istorija izvorište iz kojeg možemo mnogo toga da naučimo. Ponavljaju. Evo jedno, dakle, ne ponavljaju se, ona traje. Da podsjetim, Britanija je na Berlinskom kongresu prvo od 70. godina 19. veka potkupila sve novinare da se ne saznaju razmere zla koje turski vojnici i Englezi kao dobrovoljci u turskoj vojsci čine zla u Bugarskoj i na Balkanu. 78. godine kod berlinskog, dakle, odlučivanja, opet je protiv Srbije. 14. i 15. godine ona trguje sa srpskim teritorijama i zahteva da Srbija ustupi delove svojih teritorija Bugarskoj, ne bi li joj pomogla u ratu protiv centralnih sila. Samo da zaključim. Inače, 41. godine vojni ataše Velike Britanije izjavio: Srbi su ponovo naseli i oni su krivi za uvođenje Jugoslavije u rat. Imali su interes, imali razloge. Odvukli nemačke snage od Velike Britanije. Pogledajte to. Zašto je sad ovo fokusirano? Šta je to u Englezima što može da se definiše kao antisrpsko? Mada će mnogi da mi kažu nije tačno. Ajde neka pobiju moju faktografiju. Da probaju. Šta im je trebalo, recimo, da učestvuju u besomučnom i suludom bombardovanju Srbije 99. godine? Zašto je Jamie Shea, koji je penio na onim konferencijama za štampu, šta su sve u Srbiji uništili?
Šta je to trebalo ministru spoljnih poslova Velike Britanije Kuku da napada svim mogućim sredstvima zle Srbe? I napokon, šta je trebalo Velikoj Britaniji da posle toliko vremena pokrene pitanje Srebrenice? Dakle, stvar o kome treba razmišljati. Koji im je cilj bio? Zašto to rade? Zašto nisu reagovali ljudski, pošteno, istoriografski? Dakle, ako su mirotvorci, ako hoće nešto dobro, onda zašto nisu reagovali, a trebali su, kroz misiju UNMIK-a na Kosovu i Metohiji, da se zaustavi pogrom srpskog stanovništva? I 99. i 2000. godine, i 98. godine, i 2004. i tako dalje. Zašto nisu zaustavili skrnavljenje srpskih svetinja na Kosovu i Metohiji? Zašto su pokrenuli... Zašto gledate samo na zapad, a ne dotičete se istoka? Kad govorite o toj... Zapad je kreator te politike. Kada govorite o toj 77. i 78. godini 19. veka, vrlo dobro znate da su Rusi pravili... Da je čista trgovina interesiva. Da su Rusi pravili Veliku Bugarsku na račun Srbije. To je u oči ratova. Da su imali... To je jedna ljaga. Da su imali sklopljen sporazum sa Austrougarskom, da Austrougarska uzme Bosnu i Hercegovinu. Ne, to je Rajšta. To je... Da su 1908. godine isto naterali Srbiju da prizna aneksiju Bosne i Hercegovine od strane Austrougarske, tako da je stalno gledate na zapad. Ne, mora. Mora da vam odgovorim. Obazirajte se na isto. 1908. godine, zato nisam odgovorio ono prvo pitanje, recimo, 1908. godine aneksija Bosne i Hercegovine mimo bilo kakvog sadržaja dokumenta sa Berlinskog ugovora. Mimo. To je jedan samovoljan čin i pazite, oni priključuju u Bosni i Hercegovini matici zemlji. Zamislite koji je oni. A kad biste znali istoriju, ja se izvinjavam što ću ovo da kažem i nemojte me zameriti, od 78. do 908. godine, termin Bošnjaci, termin bošnjački jezik, ma nije to Kovanici iz 93. 95. i koje godine, to je tekovina još iz... 19. veka. Benjamin Kalaj. Da ne detaljišemo. Pazite, Srbija je 31. marta 1909. godine bila prinuđena da potpiše jedan dokument i slobodan sam da kažem, to je prva kapitulacija Srbije, da neće postavljati pitanje svojih sunarodnika, dakle, levo od Drine. Primorano od strane koga? Dakle, prema Austro-Ugarskoj. Dakle, pitanje je srpsko nacionalno pitanje. Primorana od strane koga? Molim, primorana? Primorana od strane koga? A od koga? Od Austro-Ugarske, od Nemačke, od, dakle, zemlje koje su htjele rat pošto poto. A od Rusije? Rusija učestvuje u tome jer je pre toga, 70. godine 19. veka, dogovorila podelu Balkana na interesne sfere. Što znači da je nije to uvažavano... saučesnik Bravo. Zajedno sa Austro-Ugarskom. Jeste, to je jedna mrlja u našim odnosima, ali ja sada kažem, otkuda recimo Velika Britanija poteže pitanje, pazite, 2015. godine i to do te mere, kad sam rekao malo pre, dakle, Srbiju je lako destabilizovati, lako pokrenete. Niko ne postavlja pitanje stvaranje Velike Albanije, niko ne postavlja mnoga pitanja, ajde evo sad pitanje za sve intelektualce, za sve političare, za zapadnu javnost. Šta je htela Velika Britanija sa rezolucijom o Srebrenici? O tome mogu da odgovorim i pogodit ću 99,99% koji su, dakle, iza ciljevi takve politike. Čemu to vodi? Da li je to prosrpska politika? Da li je to u interesu mira na Balkanu? Ma ne, nikako. To je produbljivanje jaza. To je satiranje Republike Srpske. Kao što je razbijena Republika Srpska Krajina, ko je odgovarao? Ko je odgovarao za toliko stotine hiljada proteranih ljudi? Gde je njihova imovina? Ko sme da se vrati u Hrvatsku? A Hrvatska ima, dakle, bezrezervnu zaštitu Vatikana, Austrije, Nemačke, Britanije ili NATO pakta. Da li je to onda samovolja jedne politike? Gde je tu imali, da li možemo da progovorimo i imali pravo da progovorimo o nekom mirotvornom NATO savezu? Ma ne.
Ma samo je isključivo interes. Ma samo je isključivo ekspanzija. E, u tom kontekstu vi gledate položaj Srbije. Gospodine Radun, naravno, kao što NATO savez ima svoje interese, spomenuli ste da se i Rusija rukovodi svojim interesima. Naravno, naravno. Koliko se razlikuju sada međunarodne pozicije tih velikih sila posle ove ukrajinske krize, ako uporedimo sa onim monopolnim svetom posle pada Berlinskog zida? Prvo što vam odgovorim, teo bih isto da neku dopunu dam ovde. Vi ste postavili pitanje malo pre zašto je Rusija ili kako se to desilo da podrže tu Bugari, stvarno veliku Bugarsku. U Rusiji postoji jedan, da kažem, strateški pravac od Petra Velikog da se ide na Crno more, na Topla more, da se ide ka Carigradu. I tu je Bugarska, tu nije Srbija. Jednostavno to ona je negde na toj maršruti, na tom putu i nekako su oni u Bugarima onda videli nekog na koga treba igrati više. To je jedan racionalni razlog i tu sad mi ne treba da od toga pravimo neku dramu. Nije Rusija dužna da uvek bude na strani Srbije. Naravno. Tako. I kao što ni Srbija nije bila uvek na strani Rusije. I to treba reći. Mi uvek pamtimo nešto kada nam neko nije dao, pomogao, ali ne pamtimo, ne znam, kad smo svi mi pravili blesevi. Upravo ja to želim. Kad je bio Krimski rat, Srbija je bila, nije bila protiv Rusije, ali bila je onako, da kažem, zadržala je svoju neutralnost. Duše, ona je bila mala i nije bila još u punoj meri samostalna, ali kažem, nije, ona pokazivala neku želju, eto tako, da stane na stranu Rusije. Nekad i nije mogla. To je jedno. Što se tiče tog odnosa prema Rusiji danas, i pozicija Rusije se da menja, ali mislim da ja sam više puta bio u Rusiji i razgovarao sam dosta i sa ruskim predstavnicima ruskih, da kažemo, univerziteta, novinarima, političarima, ne baš pravim političarima, ali neki ljudi koji rade, da kažemo, sa političarima. I ono što je utisak kako oni gledaju na Srbiju, prvo mi smo mali i dosta daleko. I oni su gledali uvek neku Jugoslaviju. I oni mi pitaju da li ste Jugosloveni, malo to mešaju Jugosloveni, Srbi, šta ste. Otprilike za njih neka Srbija nije ni postojala od 1918. do 1990. što možemo da se složimo, je li tako? Jedno da smo i postojali, postojali Jugoslavije. I onda se neko odjednom pojavio i kaže, ja sam ti rođak, brat, prijatelj. Kaže, pa gde si bio sad 80 godina? Kao neko ti se javi, ne znam, iz Belog sveta i kaže, ne znam, mi smo rođaci. I sad ti imaš neki pozitivan odnos, ali daleko smo mi tu od Rusije. I ruska politička elita, on ima velike probleme prvo sa tim prostorom bivšeg Sovjetskog saveza. To na neki način pacifikuje, integriše. Ogroman problem u Ukrajini. Tamo strada to rusko ili prorusko, kako god da ga nazovemo, stanovništvo. Znači, malte ne, vrši se genocidom njima. I tu Rusija pokušava da nekako spreči progon tog naroda. Znači, ima ogromne probleme tamo. I Rusi su manjina u raznim republikama i imaju status gore nego Srbi, ne znam, u Litvani, recimo, imaju Rusi gori status nego Srbi u Sloveniji. Upravo to, a da li je Rusija u onoj poziciji... Znači, Rusija ima dosta problema i da kažemo... A da li je Rusija u toj poziciji da sebe izgradi kao prvo regionalnu silu da bi zaštitila... Ona se već tu izgradila kao regionalna sila. Dakle, kao sila koja će preuzeti dominaciju nad postsovjetskim regionom, pa tek onda da nastupa kao neka druga sila koja će imati svoje interese na Balkanu. Srbi tu bar u tom nekom patriotskom bloku, pa gledaju u toj sad nekoj kremaljskoj ekipi koja vlada, jel, Rusijom, oni su uglavnom iz Petrovgrada, kao neke zaštitnike pravoslavlja, slovenofile, oni su ljudi prvo, poput Putina, svi su izašli iz nekog starog sistema sovjetskog, on je čovjek bio i pukovnik obaveštene službe, i oni su tako u velikoj meri formirani, kao i kod nas ljudi, tih generacija, formirani u Jugoslaviji. I oni nekako gledaju na te stvari malo drugačije, ne baš to nije sad carska Rusija. To je neka postkomunistička Rusija u kojoj ima dosta tog još nekih pozitivnih stvari koje su ostale. Oni se, za razliku od nas, oni se nisu odrekli, recimo, borbe protiv fašizma. Mi smo nekako to sve stavili na marginu, tek sad malo se prisjećamo nekih tih tradicija. Oni nisu to prekidali u vreme posle, da kažem, pada komunizma, te stvari su ostale. Mnoge institucije su ostale da funkcionišu. Nešto nama deluje malo retro i nekako malo suviše komunistički kod njih, a nešto nam opet deluje da je dobro što su sačuvali, a mi nismo. Znači, ne može se tu dati jedan sud.
I zbog čega sve ovo govorim? Da biste razumeli kako oni gledaju na stvari, da bi vi mogli sa Rusima da pričate, oni su pre svega na Balkanu bili zainteresovani za Južni tok. Znači, tu Gazprom igra veliku ulogu, i te korporacije, i ljudi koji rade u službama bezbednosti i sve to. I nema tu mnogo sad nekih emocija da je išao Južni tok ovde, da su oni uspeli, naravno, Amerikanci su ga blokirali, to jest preko Evropske komisije u Bugarskoj. To je dobro što Srbija tu nije bila, da kažemo, ta koja je poklekla, nego Bugari. Što ja uvek volim da iskoristim Rusima, da kažem, eto to ste ti Bugari kojima ste dali veliku Bugarsku, to njih malo ovako zaboli, ali dobro, nije neki veliki, nije velika uteha, ili mnogo smo izgubili svi mi. Još jednom se pokazalo da Bugarska ima bolji geopolitički položaj od Srbije. Pa nije sad bolji, ali Bugarska, da kažemo, bila ipak tu ulazna kapija Crnog mora projekta, da kažemo, Južni tok. To tačno, da. I ona je dobila više po projektu, naravno, nego Srbija. I pošto je članica Evropske unije i NATO-a, onda nekako njoj su valjda više zbog toga i dali, otkud znam. To je sad pitanje za Rusi, jel tako, u tom projektu. Ali kada bi Srbija bi imala velike koriste od toga. Da, i bez obzira, čak ja da nisam, da, kako imam neko predeljenje, da li sam, ne znam, simpatičem Rusiju ili ne simpatičem, da sam rusofil ili rusofob. To je bio jedan veliki projekat gde bi ušlo nekoliko milijardi dolara u Srbiju. To je bila velika stvar, nažalost nije se desila, kao i još neke druge. I Rusija, to je bilo već predvečer ukrajinske krize i tu se već videlo, da kažem, zatezanje odnosa pre svega s Vašingtonom. I Evropska unija je žrtvovana zbog te vašingtonske politike antiruske i Nemačka je maltene pucala sebi u nogu uvoditi sankcije Rusiji. Najviše Nemačka je izgubila. I Amerikanci sami onako cinično komentarišu, kažu eto, mi se borimo preko leđa Nemačke. Oni su profitirali. Mi nemamo nikakve štete od tih sankcija, ali Nemačka ima ogromne gubitke, jer su napravili ogromne profite, dobiju jeftine energente iz Rusije, plasiraju svoje proizvode po najvišim mogućim cenama, imaju dobru poziciju na ruskom tržištu, da kažemo dominaciju nekim segmentima, i oni su ostvarivali desetine milijardi dolara, da kažemo, prometa i zarade. E sad, Rusija, status Rusije se zanimljivo promenio se za godinu nešto dana. Rusija je, znači, pre godinu i po dana bila pod sankcijama Zapada, pokušali su izolaciju, ali to je ipak jedna velika i sad stabilna i jaka država, i to nije moglo da uspe, ali nisu ostali bez traga, da kažemo, te sankcije su ostali traga na ruskoj privredi. Pad rublja. Ne samo pad rublja, nego i govorim realno proizvodnja i neki elementi, ali možda više od toga je uticao pad vrednosti nafte na svetskom tržištu, koje su isto Ameri generisali da bi ponizili ili da bi Rusiju, da kažemo, bacili na kolena. E sad, u tom momentu Rusija ima velike probleme, ali Rusija je našla snage da kažem, izađe, iskorači iz tog nekog, ne kažemo, kritičnog položaja. Daleko je Rusija bila od nekog onog statusa kako je mala Srbija kad je imala embargo 90-ih. Ona ko neće Evropljani da uzimaju njene proizvode, ona će prodati to Kini, te energente. Ili ako ne, Evropa, ako oni uvedu sankcije na evropske proizvode, uvozit će od nekada drugde. Znači, nije to nešto sad toliko bilo od strateškog značaja, ali ono što je dosta bilo značajno je ovaj iskorak Rusije u borbi protiv Islamske države, to je promenilo odnose. Pre svega Evropske unije, jer Evropska unija se našla sad u velikom problemu i grca u tim svojim raznim krizama, i institucionalnoj krizi, i kriza migranata, i kriza dugova, i kriza ova i ona, ima jedno deseta kriza, iz koje nijedne verovatno ne može da se tako lako ili uopšte da se iščupa, i oni su se uplašili velikog talasa migranata. Znači, milion ljudi je došlo prošle godine u Nemačku. Oni računaju, ako bi svake godine došlo milion ljudi, da bi Nemačka kolabrirala za 5-6 godina, sa 5-6 miliona, ne znam šta bi mogli da urade. I ruska intervencija je zaustavila zapravo talas, jer da je došlo do pada režima Asada u Siriji, pala bi onda kao neka domino efekat bi se javio tamo, pala bi druge neke zemlje poput Libana, možda Jordana, i to bi donelo u Evropu i nama bio veliki problem, znači nove milione, ne samo jedan milion, možda i pet miliona,
i tu je Rusija zapravo štitila naravno i svoje interese na Bliskom istoku, ali štitila i Evropu od migranata, od terorizma, od, i tu je dobila jedan novi status. Evo, čak dotle da jedan, što je bilo nezamislivo do ovih izbora, jedan, znači, kandidat Donald Trump pokušava da to nekako na izborima iskoristi, da nekako šalje neke pozitivne, da kažemo, poruke prema Putinu. Putin, maltene, njega podržava na izborima. I ako pobedi Donald Trump u toj, da kažemo, republikanskoj prvo nominaciji, dobrim delom zasluženi Putin. Jer mnogi u Americi, baš u toj republikanskoj biračkom telu, govore da njima treba Putin. Naravno, američki Putin koji brani američki interes, je li tako? Da se razumemo kakav Putin. I tu nekako desnica neka i patriotska ili nacionalisti u Evropi ili ljudi poput Lepenove ili Slobodarske partije u Austriji ili Nemačke alternative gledaju Putinu kao neki uzor, model kakav bi njima trebao nekakav lider. I Orban u Mađarskoj ima vrlo dobro. Da, znači Putin je postao jedan globalni fenomen i njegova pozicija se promenila i sad Srbija može neke stvari da uradi sa Rusijom zbog toga nešto što bi bilo vrlo rizično pre godinu i po dana, na primjer, da kupujemo S-300. Sad je taj rizik nešto niži. Iako i danas je vrlo rizično, mi, da kažemo, u predvorju, da kažemo, na Balkanu, koji je pod dominacijom SAD-a, da se ne lažemo, od 90. neke, 91. druge, to je zona američkog uticaja, pre svega, a je doduše evropskog, ekonomskog, ali govorit ću u strateškom smislu, to je američka zona, a da vi tu kupujete najnovije ili novije ruske vojne tehnologije, to nije bez rizika. Znači, naravno, mislim da je sad to moguće, ali da bi bilo mnogo, mnogo opasnije da smo to onda u vreme ukrajinske krize, tad bi sigurno rizikovali neki haos i u Vojvodini, i u Raškoj oblasti, to što ste govorili, i ne znam šta bi se tu onda sve moglo desiti. Stigla je maketa S-300, pa mislim da će to značajno poremetiti vojne odnose na Balkanu, tako da kao i sve makete koje se prave u zadnje vreme. I gospodin Šešelj je podržao Donalda Trumpa u kampanji za predsednika Amerike. Jeste, gospodin Šešelj je podržao Donalda Trumpa i javno je pozvao sve Srbe koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama da na sledećim izborima podrže republikanskog kandidata. Dakle, mi smo uvereni da će to biti Donald Trump, da će on prvo u svojoj partiji uspeti da pobedi na unutarstranačkim izborima i da će, dakle, on biti jedan od dva kandidata, odnosno onaj koji će se suočiti demokratskom kandidatu na predsjedničkim izborima. Dr. Šešelj je odlučio da podrži Donalda Trumpa pre svega zato što je on osudio američku politiku prema Kosovu i bombardovanje Srbije, odnosno tadašnje SR Jugoslavije 1999. godine. Nego ja bih samo, ako mi dozvolite, da napravim jednu malu digresiju na ovu priču o Južnom toku. Naime, pre jednu desetak dana čitala sam u medijima kako se bugarski premijer, gospodin Borisov, nada, odnosno izjavio je da se nada da projekat Južni tok nije trajno otkazan, nego da je samo, dakle, obustavljen, što znači da su možda negde i Bugari, kao jedna od slabijih zemalja Evropske unije, shvatili da nije bilo povoljno i pametno po njih, što su se, dakle, priklonili stavovima Evropske komisije i, da kažem, na neki način kočili taj projekat. E, ono što je najnovija vest koja je danas plasirana jeste da je Južni tok definitivno trajno otkazan, mada smo se i mi u Srpskoj radikalnoj stranci nadali da je to samo privremeno obustavljanje tog projekta. Gazprom je danas poništio ugovor potpisan sa transportom Južni tok i, dakle, od izgradnje gasovoda Južni tok definitivno nema ništa. Tako da se Srbija, mi imamo manjak prirodnog gasa, naravno u zimskim mesecima uvozimo prirodni gas iz Rusije koji dolazi preko Ukrajine i Mađarske i to je jedini taj krak kojim se mi snabdevamo, zapravo doprema se gas u Vojvodinu. Sada, znači, interesantno je, i to se krije od šire javnosti, može da se pročita u strategiji energetskog razvoja Srbije, da naši kapaciteti, dakle, su sve slabiji, gase se termoelektrane koje kod nas proizvode energiju, gase se i toplane koje proizvode toplotnu energiju i, dakle, naša potreba za uvozom je sve veća. E sada, predsednik Putin je najavio da će do 2008. godine u potpunosti Rusija, dakle, obustaviti isporuku gasa Ukrajini, samim tim ni mi više nećemo moći da se snabdevamo preko tog jednog jedinog kraka koji imamo, a koji ide preko Ukrajine i Mađarske.
Tako da nama na neki način preti energetska kriza. I sada je najavljena izgradnja tog novog gasovoda koji bi išao iz Rusije preko Crnog mora pa do Turske i onda preko Makedonije, Grčke, Makedonije pa do nas i dalje preko Mađarske i Austrije, ali mislim, odnosno prilično je realno da takav projekat ne može da se završi do 2018. godine, tako da se postavlja pitanje kako ćemo se mi uopšte grejati kada dođe do toga i to dalje vodi ka poskupljenju, dakle, energenata. Verovatno će se ulagati, što je i predviđeno strategijom energetskog razvoja Srbije, u izgradnju novih termoelektrana toplana. Dakle, to su postrojenja koja rade na prirodni gas, mnogo čistija od klasičnih termoelektrana i koja mogu da proizvode i toplotnu energiju i električnu energiju. Ali ukoliko mi budemo imali problem sa uvozom sirovina, to dalje implicira veliki skok cena i električne i toplotne energije, što je problem o kom se ovde, dakle, uopšte u našoj javnosti nešto preterano i ne govori. Da. Ako je već blokiran taj južni tok i sprečen povratak Rusa na Balkan, kako onda Srbija može da računa na bilo kakvu bezbedonosnu zaštitu kada je ruska strana u pitanju, a znamo da smo okruženi NATO zemljama i sa istoka, a najverovatnije ćemo biti i sa zapada, tu i Hrvatska, ali i Bosna i Hercegovina je interesna za ono NATO pakta. Znate kako, projekat Južni tok jeste blokiran, ali nije blokiran zbog, dakle, odluke Rusije, već pre svega zbog nedovoljne političke spremnosti i zrelosti balkanskih partnera Rusije, u ovom slučaju konkretno Bugarske, ali verovatno i, da kažem, ostalih zemalja. Pitanje je sve i da je Bugarska dozvolila tu početnu fazu, da li bi taj projekat možda zapeo u nekoj od narednih faza. Da li bi došlo do finalizacije, upravo tako. Projekat je predviđao da se 67 milijardi metara kubnih gasa doprema iz Rusije u Evropu i to je projekat koji bi naravno bio višestruko koristan kako Rusima finansijski, tako i nama. Naravno, šteta je što Srbija nije nastavila sa izgradnjom te infrastrukture bez obzira što je projekat otkazan, jer bi sada ta infrastruktura mogla na neki drugi način da se upotrebi i nama bi to bilo olakšano. A što se tiče, dakle, bezbedonosne uloge Rusije, vredi podsjetiti da je upravo Rusija letos uložila veto u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i, dakle, sprečila da Srbi budu proglašeni za genocidan narod i samim tim, dakle, sprečila dalje odvajanje Republike Srpske, jer onoga trenutka kada bi Srbi dobili etiketu genocidnog naroda, niko više ne bi mogao da zaustavi proces, dakle, razgradnje Republike Srpske i prosto, dakle, integracije Republike Srpske u Bosnu i Hercegovinu. I to što je Rusija jedna, da kažem, velika sila i to što Rusija ima pravo veta u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, trenutno je od vitalnog značaja za Srbiju. Vredi naravno podsjetiti i da to nije prvi put da je Rusija u Savetu bezbednosti uložila veto u srpsku korist. 1999. godine, kada se raspravljalo o prekidu agresije na SR Jugoslaviju, Rusija, Kina i Namibija, mislim da su, to su tri države koje su glasale protiv, naravno nije bilo dovoljno, ali u tim velikim, da kažem, preglasavanjima svetskim, Rusija je uvek na strani Srbije i mislim da je to za Srbiju od vitalnog značaja. Naravno, Srbiji prete nove krize, preti odvajanje i Vojvodine i Raške oblasti, ali mislim da je to scenario koji nam sledi ukoliko, dakle, se ne promeni vlast u Srbiji. Gospodin Pršić je u pravu kada kaže da su to dve velike opasnosti po Srbiju, ali smatram da kada bi došlo do toga da se, dakle, pokrene priča o nezavisnosti Vojvodine ili o nezavisnosti Raške oblasti, da ne bi došlo do nekog nasilnog odvajanja, prosto zato što mi na vlasti imamo političare koji su eksponenti zapadnih sila, eksponenti, dakle, zapadne politike i koji bi bez problema verovatno pustili da se odvoje i Vojvodina i Raška oblast, kao što su to učinili i sa Kosovom i Metohijom. I sve dok na vlasti imamo takve ljude koji su spremni da ispunjavaju interese Zapada po svaku cenu, mislim da nam ne prete neki oružani sukob, jednostavno samo gubitak teritorije i takve stvari, a to se može sprečiti ako bi Srbija promenila vlast, ako bi promenila spoljnu politiku i ako bi se okrenula ka Rusiji. Jer kada bismo mi imali jednu Rusiju i formalno kao svog zaštitnika, kao državu ka kojoj smo okrenuti, verovatno bi i ti evropski interesi ka daljem rasparčavanju Srbije na neki način morali da budu obustavljeni. Kako da ga imamo kad ne može ni Južni tok da sprovede kroz Balkan? Pa, krivica što Južni tok nije sproveden kroz Balkan ne leži ni na Rusiji ni na Srbiji. Slažem se, ali protivnici su takve eventualne politike Rusije su očigledno jači
od tih eventualnih namera Rusa da budu naši zaštitnici? Pa to ne mora da znači, obzirom da je Rusija uvela sankcije Turskoj, a opet želi da sprovede novi krak Južnog toka, to je sada taj Turski tok koji će se graditi i ja mislim da će oni uspeti u tome da to urade uprkos tome što postoji konflikt sa Turskom, jer naravno postoji svest u zemljama jugoistočne Evrope da je nama neophodan ruski gaz da bismo, da kažem, imali. Naravno, hvala. Idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure. Gospodine Pršiću, hteli ste dopunu repliku? Ne. I za vas pitanje, kako da se Srbija odupre tom euroatlantskom talasu, odnosno sve zemlje su članice NATO pakta, jedino Srbija baštini političku, ali i vojnu neutralnost? Ja ću da krenem ovako. Prvo, Srbiji nije mesto ni u kakvom vojnom savezu. Previše toga znam o vojnim savezima da bi prihvatio da Srbija bude, dakle da se razumemo, prvo, vojni savezi ne podrazumevaju agresiju. Ima negde da je napravljen vojni savez koji je u funkciji miroljubive, to su male zemlje, ili vojni savez da se oslobode okupatora, kao što je bio savez između Srbije, Bugarske, Grčke i Crne Gore, recimo, uoči balkanskih ratova, to je jedan sasvim. Ali savez koji je koncipiran, recimo, posle Drugog svetskog rata, oba saveza, i Varšavski pakt i NATO pakt, dakle, držali su neku ravnotežu. Nestankom Varšavskog pakta logično bi bilo da je razmontiran i NATO savez. Naprotiv, NATO savez je našo modalitet da očvrsne, da ojača i da se ispolji jednu klasičnu agresivnu politiku.
Dakle, ako je taj savez, a ja ne mogu da ga nazovem ni, dakle, prosto neću da upotrebim reč nikakvu o miroljubivosti, on je agresivan. Ako je hteo da reši, recimo, pitanje nekih problema u zapadnoj politici, ako se slažete sa mnom, figurirao je terminološki pitanje nacionalnih manjina, pitanje ljudskih prava, pitanje ugroženosti i tako dalje i tako dalje. A ja vam sada kažem da je to slogan bio da se prave krizi, da se tim, pomoću tih kriza rešava ekspanzionizam. Pogledajte, NATO pakt je recimo za vrlo kratko vreme primio, čini mi se, 6 ili 7 zemalja Varšavskog ugovora u NATO savez. Bez ikakve predispozicije, bez ikakvih pravljanja nekih dogovora, razgovora, dakle, preko noći. Tu je i Bugarska, tu je Rumunija, tu je Mađarska, tu je Češka, tu je, dakle, sve te zemlje. Baltičke zemlje. Baltičke zemlje, tako dalje. Pa su čak i preko reda ušli u Evropsku uniju. Preko reda. I preko reda su ušli u Evropsku uniju. A sad pogledajte Srbiju. Pred Srbiju je stavljeno prvo... Samo pitanje jedno, jesu li te zemlje dobrovoljno ušle u NATO pakt ili ne? Sad, teško, dakle, ta politika, to je politika interesa, ali je teren pripremljen da je to tako napravljeno, jer htele su da uđu pod firmom zaštite od veliko ruske hegemonije, širenje i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja mogu da čak kažem da su i dragovoljni ušli. Pogotovo ako uzimam za sinonim Poljsku, recimo. Ili Baltičke zemlje. Ili Baltičke zemlje. Koje su bile okupirane. Apsolutno. I ovo što je kolega Branko rekao malo pre, da se razumemo, velika ruska, dakle, populacija je nekoliko, da je preko 25 miliona je, mislim, otišlo, ostalo je u tim zemljama. Van Rusije, da. Molim, van Rusije. Položaj tog naroda, položaj tog naroda je poguban. Ne dozvoljavaju im da govore ruskim jezikom, da se koriste svojom literarijom i tako dalje. Dakle, to nije. Kako Srbija da se postavi u tom momentu? Dakle, ako se svrsta, ako imate ovu ekspanzionističku politiku NATO pakta i ako probate da se svrstate u NATO pakt, kud to vodi? Da li treba moje dete ili bilo čije dete da smirujući neke krize po Iraku, po Afganistanu, po Africi, po Libiji, po Libanu i tako dalje, da ide, da ono pravi neke mirotvorne misije pod NATO komandom? Nikako. Dakle, srpski vojnik, i to govorim o aktualnoj politici, ne pripada pod komandu NATO pakta. Mirovne misije mogu da budu pod organizacijom Ujedinjenih nacija. Kako ostati neutralan? Pa ako smo okruženi zemljama mirotvornog bloka, ne prati nam nikakva opasnost. Kontrapitanje, zašto će rakete, dakle, strateškog dometa jednoj zemlji NATO pakta koja je u komšilu? Da je postave na Prevlaku, mogu svaku tečku Srbije da gađa. Da je postavio na području Vukovara, tek onda mogu da gađu. Šta je to? Da li je to mirotvorna misija ili je to pretpostavka neke nove ekspanzije? Šta će Bonstil, dakle, jedna džinovska baza Sjedinjenih Američkih Država, koja može da primi desetine i desetine hiljada vojnika, koja može da primi, dakle, i leteće letilice, koja ništa ne kupuje sa teritorije Kosova i Metohije, koja kompletno, dakle, za izdržavanje tih vojnika koristi isključivo dovlačenjem te hrane. Zašto će tu takva baza? Da li treba da se postavi neka baza na Kopaoniku? Da li, čemu to vodi? Dakle, ja se zalažem za jednu apsolutno neutralnu politiku, za jednu nikakvu blokovsku, dakle, to ne znači, to znači. Sad ima jedno, postavljali ste neka pitanja tamo, da li je put ka Evropskoj uniji istovremeno i put ka NATO paktu? Lično mislim i partnerstvu za mir. Da je to jedno puzajuće uvlačenje Srbije u NATO pakt. Zašto partnerstvo za mir? Ako je ono imalo, dakle, odrednicu partnerstvo za, podvlačim, mir, zašto su bile potrebne ne oružanim snagama Srbije, nego vojsci Srbije, zašto su bile potrebne promena obeležavanja činova,
promena načina pozdravljanja, promena naziva organizacijskih sastava, ministarstva. Brigade, brigade sistem, to mislim. Ne samo brigadi, ne, nego G za personalno, za kadrovsko, dakle, potpuno izmenjeno to je tako dalje. Takođe, nazivi brigada nisu u skladu sa tradicijom srpske vojske. Ne, govorimo o okviru ministarstva odbrane, pojedine uprave, dakle, potpuno promene sastav. Zašto je bio pritisak NATO pakta i Evropske unije da se u okviru Vojno-medicinske akademije prestanu vršiti eksperimenti, recimo, na životinjama kada je u pitanju uvođenja nekog leka? Zašto je bilo potrebno, zašto je bilo potrebno, recimo, uvesti predstavnike NATO pakta u ministarstvo odbrane. Dakle, bio sam još aktivan, kad vi imate tamo nekoliko, i to oficira nižeg ranga, gde su im se ljudi, moje kolege, znatno više ranga snishodljivo odnosili. Zašto će u Vojnoj akademiji američki, odnosno engleski oficir, i to je redaktor i lektor tekstova na engleskom jeziku. Zar je moguće to? I kad sam ono malo pre rekao da je ova zemlja premrežena... Odnosno znači da smo mi već u NATO paktu. Pa to, dakle, čemu to vodi? Prema tome, tu mora da bude postoji apsolutno decidiran stav. Lepa je ideja partnerstvo za mir, lepa ideja, ali van toga ništa. Zašto će obuka naših oficira u Nemačkoj? Zašto u Engleskoj? Zbog čega? Zar je znanje Engleskoj jedina kvalifikacija koja me regrituje za tako nešto? Dakle, ja sam za to da se poštuje istorija Srbije, da se poštuje istorija srpske vojske, da se poštuje naše slobodarstvo, da se poštuje... Dakle, mi nismo atakovali ni nekoga. Prema tome, nisam ni za kakav pakt, da se razumemo, nisam ni za vojni savez, ni sa Rusijom, ni sa Kinom, ni sa Indijom. Dakle, ja sam za jednu apsolutnu neutralnost. Međutim, međunarodne okolnosti se lako promene. U pravu je kad kaže, ne imenujem nikog, ruski političar, ruski naučnik, recimo kaže, ako uđete u Evropsku uniju, to menja milje. Vi morate da prihvatite politiku Evropske unije. Vi morate da uvedete sankcije, vi morate da uradite ovo, vi morate da kreirate spoljnu politiku prema Evropskoj uniji, vi morate da kreirate oružane snage, dakle vojsku prema Evropskoj uniji, vi morate da uzmete moje naoružanje, vi morate ovo, vi morate ono i tako dalje i tako dalje. Dakle, da li je put ka Evropskoj uniji istovremeno i ulazak u NATO pakt? E sada da pojasnim. Da pojasnim šta ja to govorim. Šta je Evropska unija? Da li je to savez država koji vode jednu ekonomsku, jednu finu politiku, politiku bez granica? Zamislite, sad ću da podvučem to bez granica. Pravimo politiku bez granica, drobimo teritoriju Srbije, na teritoriji Srbije pravite neku novu državu zbog ugroženosti ljudskih prava i tako dalje. Dakle, to nije Evropa bez granica, nego je to Evropa koja pravi neke nove granice. Ali van svoje teritorije. Van svoje teritorije. Zašto je Evropa... Da je Srbija ušla u Evropsku uniju pre kosovske krize, možda te granice ne bi ni bilo. Zašto Evropa Srbiju drži toliko dugo u predvorju? Jedan uslov, drugi uslov, Hag, Šešelj, generali. Pazite, Srbija je jedina zemlja na svetu do te mere, ja moram, gospodo, da vam kažem, to je moje osjećanje, toliko ponižena da je ona izručila i predsjednika, i komandanta, i ministra vojnog, i dakle, ljude koji su samo, moram da vam kažem, dakle, ja sam jedan od ljudi koji je proučio NATO agresiju, dakle, suludu agresiju 99. i 98. godine, iz dana u dan sam proučio. Pa kad oni upotrebe, dakle, vidite do koje mere manipulacije javnošću, prekomerna upotreba sile. Kad smo ja i general Đukanović analizirali to nekoliko meseci, intenzitet dejstava, recimo, vojske Jugoslavije, organa ministra unutrašnjih poslova, sa dejstvima terorističkih, dakle, jedinica TZV-OVK i dejstava NATO pakta, avijacije i Tomahawk raketa, onda je, i to smo grafički prikazali. Dakle, to je potpuno jedna nesrazmera, ali... Rat i propaganda, gde dominira propaganda,
gde ljudi koji u principu ne čitaju ništa ili imaju malo predznanja, oni uhvate tu reč i to tako ide. Hvala. Obično kažu kada pukne jedan metak, prvo što strada jeste istina. Bravo. Gospodine Radon, da li je zapravo ta agresija 1999. godine stvorila nepremostivi jaz između Srbije i Zapada? Posle, znači, agresije 1999. ali pre nje imali smo agresiju i bombardovanje pozicija Republike Srpske. Znači, bravo, Srbija je bila tokom čitavih 90. pod agresijom i da krenemo srpski narod. Imamo i 95. agresiju, tu učestvuje NATO u Oluji. Znači, kao logistika, to su penzionisani generali, obaveštajni podaci, satelitski snimci, specijalne jedinice, avioni, izviđači, sve to, da kažem, došlo iz NATO pakta. Znači, prva intervencija NATO pakta van teritorija država NATO pakta je bila upravo u Bosni i Hercegovini. Jeste. Ali kažem, nije ni to bio početak, nije bio ni to početak, već, ne znam, ako se dobro sećam, kad je bio Dobrica Ćosić predsednik, pa je za novogodišnju poruku građanima zemlje onako u jednom mračnom raspoloženju govorio o mogućem bombardovanju Srbije već u 92. Tako. Znači, to bombardovanje visilo u vazduhu čitavih 90-ih, imali smo embargo koji je bio možda i sa težim efektima od samog bombardovanja. Imali smo dosta tu, da kažemo, neprijateljskih akata. Ne samo, bombardovanje na kraju došlo kao sa neki finiš tog. Osvajanje zapravo Balkana od strane Sjedinjenih Američkih Država. Oni su zaposedali prostor Balkana i tu već su imali, pre rata već maltene tender je bio završen za to ko će graditi most ili pre napada. Znači oni su znali i pre toga gde će graditi, koliki će biti most ili ko je dobio posao i koliko para će dobiti. Znači to je jedna ozbiljna imperijalna struktura koju nije lako zaustaviti. Ono što je zanimljivo je da se predstavlja kao Milošević da je bio na nekom anti-NATO raspoloženju, a posle toga dolaze ovi koji su za NATO ili... I to tako crno-belo. Recimo, u Rambujevu, to je jako zanimljivo. Ja sam baš juče pričao sa jednim našim diplomatom koji je bio u Rambujevu. I on kaže, Milutinović imao konferencije za štampu. I dolazilo je po 20 televizija. I on je nudio, kad su već videli da je vrag odnio šalu i da će oni bombardovati Srbiju, znači Ivo Milošević od državnog vrha nudio je ulazak u NATO Srbije. To je bila ponuda. Vladislav Jovanović da je o tome isto pričao. Jeste. I mislim i Momri Bulatović o tome pisao i pričao. I sad to nije ni bitno. Ono što je zanimljivo, Amerikanci nisu želeli to, oni su želeli rat. I rečeno im je strane Albrightove zakasnili ste otprilike, a to znači, nama to sad ne treba, nama treba rad. To je igra bila, to je igra. I zamislite ovo, da dođe 20 televizije, dođe 100 novinara, znači konferencija za štampu u Parizu, Rambuje, ako je nešto zanimljivo u medijima, to je bilo zanimljivo, ali tako, predvečer je rata. I nigde ni jedan medij ne objavi da je uopšte bila konferencija, da je govorio Milutinović i čak neka senzacija da je ponudio ulazak u NATO. I to ni mi nismo znali. A možda, možda ga nisu shvatili. Možda ga nisu shvatili ozbiljno. Ne, on je više puta eksplicitirao. Ali znači, Milana Milutinović je shvatao za ozbiljno. Ne, sačekajte malo. To znači da Amerikanci u tom momentu nije trebalo. Oni su blokirali sve evropske medije, svetske medije. Znači, ta vest nije prošla u nekim beznačajnim španskim novinama. A bili su tu i novinari španski, engleski, francuski, nemački. Znači, vidite koja je to mašinerija. Kad ona može da spreči, znači da jedan predsednik izađe i kaže nešto, nudimo ulazak Srbije u NATO i pristajemo na sve uslove u Rambujevu. To je vest ekskluziva, ali tako? Apsolutno. I ni jedan medij to ne prenosi. Ne, ni jedna televizija, jedne novine. Znači, oni su, to je takva kontrola globalna, medija, političkih aktera iz Vašingtona. Znači, Evropa je u podređenom, vazalnom položaju odnosno na Sjedinjene Američke Države, to se ta 99. pokazuje. I danas, kad su uvodili sankcije Rusiji, oni su se malo onako odurili, natili, malo su se... Protivili nešto. Da, protivili. Nemačka na kraju je legla na rudu i Merkelova je potpisala te sankcije, iako je protiv toga
skočila sva nemačka privreda i rekla, pa ovo je secesi, pa ti nama pucaš u nogu, pa mi ćemo da izgubimo, ne znam, 100 milijardi dolara u perspektivi. E, mi smo ti dali novac za izbore, ti si došao pomoću nas na vlast i sad tu hoćeš da nas ubiješ. Znači, njoj prijetili maltene rušenjem u nekim ovako internoj komunikaciji, ali ona je uradila ono što je morala, što je naterana od strane Vašingtona. Znači, to nije u interesu ni nje, ni nemačke privrede, nemačkog naroda, nemačkog društva, kako god. Pa ni cele Evrope. I, hoću kažem, kako se, neki su ovde nešto uzdali u Nemačku. Znači, to Nemačka nema, nije samostalna država. Jeste velika ekonomija, jeste velika država, ima 90 miliona, koliko ima stanovnika, najjača ekonomija Evrope, ali ona ne može ni jednu stratešku odgovor, nema spoljnu politiku, nezavisno odnosno Vašington. Neki je upoređuju sa Japanom koji je ekonomski džin, ali vojni patuljak. Jeste, i to kažu i za, možda se kaže, Evropska unija, ekonomski džin, a geopolitički, strateški, vojni patuljak. Mrtva. I to se pokazuje oko migrantske krize. Tu pada Merkelova, počinje njen pad, kažem, pad rejtinga i koji će na kraju dovesti njenog odlaska sa vlasti. Jer ona jednostavno nije imala ni mehanizme, ni političku volju da se odupre tom talasu migranta, a to nije nikakav problem za bilo koju državu, ako imate jedinstvo, vi samo, evo što je Bugarska uradila, poslala vojsku, policiju na granicu i imamo izjave migranata koji kažu, mi smo krenuli 8 puta kroz Bugarsku, oni pucaju na nas, mi se vratimo, nijedan nije prošao kroz Bugarsku. Znači, to nije neki problem. Bugarska koja nema neku ni tehniku, ni neke dronove, ni satelite, što sve ima Evropa. Znači, sa nekom vojskom koja iz ne znam kog perioda nije neka high-tech moderna vojska, kao da kažemo Nemačka ili... Ali članica NATO pakta. Da, ali kažem, njena, da kažemo, tehnološki nivo Bugarske nije neki, oni imaju niže plate od nas i privreda je u lošijem stanju nego ova naša jadna u Srbiji. Oni nije nikakav problem. Znači, i Turska je mogla da spreči prolazak izbeglica, i Grčka je mogla da spreči. Znači, to nije problem. Na moru izvedete brodove, avione i koji god brod krene u vaše vode. To je standardna procedura, vratite ga i čao. Mislim, ali očigledno nije postala ta politička volja i Nemačka nije mogla nametnuti stav da blokira taj, da kažemo, veliki ulaz migranata od miliona koji je došao u Nemačku i tu se pokazala slabost i Evropske unije i Nemačke. I da mi zapravo ne znamo šta ćemo dočekati kad budemo, ne znam, nekada ulaze u Evropsku uniju, šta će ostati od te Evropske unije. Možda neće ništa, možda će biti modifikovana, možda će biti nešto sasvim treće, što ne možemo sad ni da pretpostavimo. Ali, šta je recimo uradila Turska u sličnoj situaciji, kad su njoj, da kažem, usporili ili blokirali eurointegracije, Turska nije se žalila, nije kukumavčila, ali nije ni okrenula leđa eurointegracijama, nego su ovako rekli Turci. Duše, Turska je jedna velika država, jaka ekonomija, 19. ekonomija u svetu, možda i najjaču, ima vojsku u Evropi sa Nemačkom, tu egal, znači to su dve najjače vojske, ne govorimo o Rusku, govorimo o ruskoj vojsci, da. I ne samo što ima 80 miliona stanovnika, ima država sa toliko miliona stanovnika, ali Turska je jedna ozbiljna država sa jakom vojskom, jakom industrijom. To nijedna muslimanska država, po meni, nema tu vojnu, političku, obaveštajnu snagu. I sad, šta su oni uradili? Oni su rekli, ok, sad mi treba da čekamo u predvorju Evropske unije 20 godina, na primjer. Ali mi ćemo to da naplatimo. Mi ćemo da tražimo od Evropske unije to, to i to, ne znam, nemačke turiste, nemačke investicije, izvoz hrane u Evropu, otkud znam, dali su neki spisak, da oni dalje igraju igru kao oni hoće Evropsku uniju, a da zapravo rade za Tursku. E, to je po meni jedan put koji bi trebalo da idu zemlje poput Srbije, da gledaju svoj neki interes, da se ne zanose Evropskom unijom, da ne računaju uopšte na tom ulasku, ali da se ni ne inate, da ne rizikuju udar iz Brisela. Vi kad kažete Brisel, ok, nećemo više s vama, mi okrećemo se prema Kini, Rusiji, oni moraju da bi sačuvali neku svoju čast kao velike, jeli, mega strukture, oni moraju da vam, ne znam, udare neke sankcije, da vas lome, evo, recimo Grčka, koja je Evropsku uniju, NATO, ima razne veze međunarodne, mnogo veće, recimo, nego Srbija, je bila ponižena od strane Evropske unije i Nemačke u toj krizi dugova i rizikovala je bankrot. Mnogi kažu, Cipras se povukao, nije ispunio predizborno obećanje. Ali šta je bilo da je ispunio? Oni bi doveli, izbacili Bugarsku iz eurozone i doveli do bankrota. Grčko. Da, Grčko, da.
Pretila je i raspad eurozone. A znači, to je sita stvar koja mogu oni Srbi da urade, ali imamo problem, znači, politički u Vojvodini, imamo u Raškoj oblasti, imamo tu takozvanu Preševsku dolinu, kako ste rekli. Da, apsolutno. Sami nazivi vam već su deo neke vrste propagande. Ili mi kažemo Oluja 95. To je hrvatski propagandni naziv koji hoće da poredi tu vojnu policijsku akciju etničkog čišćenja sa američkom čistom kao vojnom pobedom nad Sadamom Huseinom. A to nije bila vojna akcija jer su Srbi tamo bili 10 puta i više slabiji. I to je bila jedna teroristička akcija. Absolutno. Znači, civilno stanovništvo. Znači, ali oni dajući ime Oluja, oni nju kao dižu kao neka vojna pobeda kao kod Stalingrada ili kao nad Sadamom Huseinom i mi prihvatamo terminologiju koja zapravo već u sebi ima vrednostni sud. I kad vi kažete Preševska dolina, vi pristajete na tu njihovu, da kažemo, na propagandne ciljeve. Kad kažete Sandžak, vi isto tako prihvatate da to jedna jedan prostor sa, ne znam, bošnjačkom, muslimanskom većinom, a nije većinski on. Ne. Bošnjački i, hoću da kažem, i sa Vojvodinom se dolazi do jedne rizične pozicije. Naime, ako bi Srbija okrenula leđe evropskim integracijama, a pitanje je to kako to uraditi, zato što politička, medijska i svaka druga elita jeste za evrointegracije, to pitanje stanovništva, negde istraživanja kažu sad pola pola, a sad da li su ta prava istraživanja ili ne, ja mislim da jeste tu negde realno. Pritom ti pola koji kažu da su za Evropsku uniju, jedan deo od njih, možda čak glasa za Srpsku radikalnu stranku, ali kaže, pa bolje da idem u tom pravcu nego da nas bombarduju ponovo. Ne, to nisu, nisu svih ti 50% ljudi koji zaljube na Evropsku uniju. Kažu, eto, mora se, nemamo druge. Mislim, u tom smislu... Ali samo da uključujemo u razgovor i vaš lider, gospodin Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke, je rekao da bi podržao politiku Aleksandra Vučića samo u onom trenutku kada se on okrene Rusiji. I odustane, naravno, od evrointegracija. Koliko je to realno i koliko bi to Srbiju koštalo? Mi smo apsolutno sigurni da to nije realno. Dakle, Vojislav Šešelj je to izjavio odgovarajući na pitanje da li bi principijalno podržao politiku vlade ukoliko bi oni promenili kurs koji sada imaju. Međutim, apsolutno smo sigurni da se to u realnosti neće dogoditi iz razloga što Srpsku naprednu stranku vode ljudi koji su deceniju i po bili u Srpskoj radikalnoj stranci, koji su dakle bili najvatreniji protivnici Evropske unije, uopšte dakle saradnje sa Zapadom i koji su negde postali svesni da u onim okolnostima nisu mogli doći na vlast zastupajući takvu politiku. Dakle, to su ljudi koji su svesno napravili politički zaokret da bi uspeli da dođu do vlasti, do funkcija, do moći i koji su na neki način uslovljeni da vode ovakvu politiku od onih koji su im pomogli da dođu na vlast, koji su finansirali stvaranje Srpske napredne stranke i koji su, da kažem, im pomogli da se postave iznad Demokratske stranke i ostalih stranaka koje zapravo zastupaju istu politiku. Htela bih samo, ako mi dozvolite, da se osvrnem na ono što je pričao gospodin Pršić, a tiče se toga da je Srbija trenutno okružena zemljama članicama NATO. Dakle, činjenica je da se mi nalazimo u jednoj nepovoljnoj situaciji zbog toga što države koje okružuju Srbiju su mahom članice NATO ili Evropske unije i simptomatično je to da sve te države su priznale, dakle, nezavisno Kosovo i da vode antisrpsku politiku, što znači da države samim pristupanjem u Evropsku uniju ili u NATO više nemaju svoju samostalnu državnu politiku, već je na neki način njihova državna politika uslovljena diktatima iz Brisela i Vašingtona. I to vam najbolje pokazuje da i Brisel i Vašington i, dakle, i Evropska unija i NATO pakt vode nepovoljnu politiku prema Srbiji. Gospodin Pršić je potpuno u pravu kada kaže da mi polako klizimo ka priključenju NATO-u, samim tim što se naša vojska prilagođava NATO standardima, to je jedan jasan pokazatelj da se u nekoj daljoj budućnosti planira pridruženje Srbije i NATO paktu i svi strani zvaničnici kada govore o pridruženju Srbije i Evropskoj uniji negde spominju da to podrazumeva i NATO pakt, dok, na primer, naši domaći političari nisu spremni to otvoreno da kažu narodu, nisu spremni da priznaju da guraju Srbiju u NATO pakt.
Mislim da Srpska radikalna stranka tu vodi daleko otvoreniju politiku. Mi se zalažemo za pristupanje Ruskom vojnom savezu, to je ODKB, dogovor o kolektivnoj bezbednosti i saradnji. Naravno, eto, kažem, sagovornici se ne slažu da treba pristupiti takvom savezu, ali mi smo pošteni utoliko što mi svojim biračima kažemo da, mi se za to zalažemo. Ako glasate za nas, glasate i za prekidanje pregovora sa Evropskom unijom i za pristupanje Ruskom vojnom savezu i za što bližu integraciju sa Rusijom. Naravno, u onom trenutku kada bi mi dobili većinu i podršku za takvu politiku, mi bi tu politiku isproveli. Mislim da su građani u zabludi da ova politika koju vodi Srpska napredna stranka podrazumeva samo evrointegracije, a ne i integracije sa NATO paktom i da je, da kažem, cela ta njihova politika i njihov dolazak na vlast zasnovan zapravo na prećutkivanju određenih činjenica, a to su činjenice da ćemo mi kad tad, ako budemo primljeni u Evropsku uniju, završiti i u NATO paktu. Prilično je nemoralno sa naše tačke gledišta uopšte raspravljati o pridruženju NATO paktu, obzirom da, dakle, su nas bombardovali zbog agresije izvršene na Srbiju 1999. godine. Postavlja se pitanje da li bi građani Srbije masovno podržali pristupanje nekom drugom vojnom savezu, možda bi, možda ne bi, naravno, to je ono što treba javnost da odluči. Srpska radikalna stranka, kada bi došla na vlast, nikada ne bi nametala pristupanje bilo kom savezu bez da je, dakle, to predloženo u predizbornom programu i bez da su to građani sami odabrali, odlučili i tako dalje. To je referendumsko pitanje. Pa, da li je referendumsko pitanje ili je pitanje, dakle, koje vlada odlučuje, ali svakako građani glasanjem za Srpsku radikalnu stranku znaju šta mi nudimo. Mi ne predlažemo jednu politiku sada da bismo kasnije, posle dolaska na vlast, vodili neku drugu politiku. Dakle, naša politika je uvek ista, ista je već 25 godina i neće se menjati. Ali htela sam da kažem, nezavisno od toga da li je na vlasti Srpska radikalna stranka, a mi verujemo da ćemo doći na vlast, ili je na vlasti neka druga stranka, totalno je, dakle, sa ljudskih, sa moralnih kriterijuma nemoralno raspravljati o bilo kakvom članstvu u NATO paktu, obzirom da su oni nas bombardovali, obzirom, dakle, da smo imali 2000 civilnih žrtava koje su oni nazivali kolateralnom štetom, da je naneta šteta od 100 milijardi dolara, da ta šteta naravno nikada nije nadoknađena, mada Srbija ima pravo na zahtevanje određene ratne odštete i jednostavno, kako da vam kažem, mi smo bombardovani, na Srbiju je bačeno siromašeni uranijum, istraživanja pokazuju da je 7 puta više povećan, dakle, procenat oboljenja od karcinoma nakon bombardovanja. Mi godišnje u Srbiji imamo 20.000 smrtnih slučajeva od karcinoma i mislim da to treba pominjati svaki put kada se potegne priča ulaska Srbije u Evropsku uniju. Jer to je ono što se prećutkuje, to je ono čemu se ne priča. Ne priča se da je period, dakle, razgradnje osiromašenog uranijuma, poluraspada 4 milijarde godina. Sve se to negde ne spominje. Sada čak imamo slučaj da određeni, da kažem, NATO eksponenti u Srbiji, evo konkretno pre neki dan gospođa Jelena Milić iz Centra za evroatlantske integracije, izlazi sa jednom skandaloznom tvrdnjom da osiromašeni uranijum koji je bačen na Srbiju nije radioaktivan. Tako da oni su, dakle, plaćeni da zastupaju te stavove. Leković, valjda, tako. Pa Leković je, da, zbog toga ljudi i umiru masovno. 7 godina nakon bombardovanja povećao se broj obolelih od leukemije, od limfoma. Posle 15 godina, dakle, došlo je do naglog povećanja broja obolelih od ovih solidnih tumora. To je, dakle, rak materice, rak dojke, rak pluća i tako. Koji zahvataju konkretne organe. Šta će biti za 10, 20 ili 30 godina, to se ne zna. Kakve će posledice bombardovanje, dakle, ostaviti po zdravlje, pre svega, građana Srbije. I samim tim nema razloga, nije opravdano da Srbija pristupi jednom takvom savezu i da sutra, dakle, mi zajedno sa onima koji su nas bombardovali učestvujemo u agresiji na neke druge države. A koliko snagu toj vašoj ideji daje i nedavna poseta gospodina Rogozina, doduše prijateljska i privatna, Srpskoj radikalnoj stranci, odnosno doktoru Vojislavu Šešelju? Mi smatramo da je poseta gospodina Rogozina Srpskoj radikalnoj stranci na neki način diplomatski presedan, obzirom da se do sada nije dešavalo da zvanični predstavnici Ruske federacije prilikom svog dolaska u Srbiju posećuju lidere opozicionih partija i ubeđeni smo da je ruska vlada na neki način prepoznala onaj trend koji se u Srbiji prećutkuje, a to je da je Srpska radikalna stranka
naglo raste u svojoj popularnosti. Ovde na nama istraživanja daju između 6 i 7% biračkog tela, a to su nameštene istraživanja. Mi smo sigurni da agencije koje saopštavaju ispitivanja javnog mnjenja zapravo uopšte ne vrše ta ispitivanja, već da saopštavaju one rezultate koje im se dostave od strane režimskih stranaka. Da, rade, oni istraživanja samo im malo friziraju, tako im naruči, pa onda malo nekom dodaju, nekom odliču. Pa znate kako, dešavalo se, na primjer, meni su se javljali da iz neke agencije, ne znam koje, da me pitaju za koju ću stranku da glasam i dato mi je nekoliko ponuđenih opcija od kojih nijedna nije bila Srpska radikalna stranka. Dakle, verujem da i sam taj upitnik koji se plasira građanima nije dobro formulisan, zato što retko ko će se setiti da doda neku opciju koja se ne nalazi na listiću, a samim tim i uzorak pitanja je kako je on definisan, koliko je širok. Naravno, sve to. Ali složit ćemo se da je Srpska radikalna stranka jedna od retkih stranaka za koje je jako teško proceniti kakav će imati rezultat na svakim izborima je tako. I pre deseta godina su uočili ti istraživači, šta je bilo? Pošto posle 5. oktobra je bilo, tako da kažem, onako, nije bilo baš, kako bih rekao, neki su se stidili da kažu da glasuju za radikale, pa i za socijaliste, govorimo posle 2000. Pa je to bilo malo jače još prisutno kod glasača tada Srpske radikalne stranke, pa oni su uočili da 1% neće da kaže i da su posle im dodavali taj procenat. Naprimer, oni utvrde 10%, na izborima bude 13% i oni kažu, aha, da 3-4% kačimo manje i onda su to dodavali, pa su pogađali prilike. Ali morali su uvijek da dodaju jedino Srpsko radikalne stranci da bi to otprilike dobili. Nedavno je u Blicu izašlo istraživanje javnog mnjenja gde su Srpskoj radikalnoj stranci dali svega 3% biračkog tela, da bi već sledeće nedelje izašlo novo istraživanje po kom su nam dali 6,7%. To je dokaz da je to nerealno jer nemoguće da nam se rejting duplirao za nedelju dana. Mi smo došli u posjed istraživanja koje je Srpska napredna stranka radila za svoje interne potrebe, dakle to je nešto što oni nisu saopštili široj javnosti, to je čak nešto što nisu saopštili ni svojim lokalnim odborima, već nešto što su oni koristili za svoje interne potrebe. Vojislav Šešelj je pročitao te podatke na jednoj konferenciji za novinare. Ako se ne varam, istraživanje je rađeno ili u zadnjom nedelju oktobra ili početkom novembra, uglavnom pre neka 2 meseca. I po tim istraživanjima Srpska napredna stranka je bila na nešto više od 30%, što se sada u medijima saopštava kao činjenica, dok smo mi bili oko 20% i mi smo potpuno sigurni da smo trenutno druga po jačini stranka u Srbiji. Interesantno je da malo ko je naravno preneo tu našu konferenciju, osim nekoliko internet portala, to se nije moglo pročitati u štampanim medijima, niti videti na televiziji, ali ni u jednom trenutku nismo dobili demanti iz Srpske napredne stranke da su ti papiri do kojih smo mi došli zapravo nešto što nije istina. Tako da. Hvala, idemo kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studiju. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na 2 ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju 2 staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara.
restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, pratite emisiju Bez cenzure, imamo toliko vremena da čujemo završne reči naše gostiju. Gospodine Pršiću, izvolite. Samo malo da dodam da NATO pakt nije, dakle, kad Zapad dolazi na pregovore u Srbiju, on unapred ima isplanirane ciljeve od kojih ne odustaje. Agresija na Srbiju morala da usledi, ne bi prihvatili ništa, moralo da se, dakle, to je jedan bio opitni poligon, samovoljno su odlučili, bez odluke najviše organa svetske organizacije, uradili su to što su uradili, da vas dopunim samo, upotrebili su 31.000 projektila sa osiromašenim uranijumom, to su krili, dakle, na zahtev, kada smo radili neke istraživanje za Hag, za odbranu naših ljudi tamo, onda smo dobili od Kofi Anana taj dokument i tako dalje. I sada ono što vas zanima, smatram, dakle, Srbija pripada Evropi i geografski i po svojim svim vrednostima, a to su milenijumske vrednosti. Srbija ima prepoznatljive korene demokratije, Srbija ima prepoznatljive korene miroljubivosti, dobrosusedskih odnosa, nikog nije ugrožavala, sve gubitke koje je imala kroz istoriju, imala je gubitke na pragu, na svojoj teritoriji i tako dalje, treba da teži ka Evropi, ali da ne izgubi svoj identitet, da se ne utopi, ne može da ostane bez svojih prepoznatljivih stavova. Ne mogu da joj se naturaju principi i odluke koje ne odgovaraju njenom mentalitetu i, dakle, njenoj suštini, njenoj biti. Smatram da Srbiji nije mesto u NATO paktu i smatram da je to stvar naroda ne kroz izbornu volju, i da date jednoj muskoj eliti u kojoj, recimo, može da dominira pojedinac, da on odluči, kao u jednoj našoj bratskoj i susednoj novo komponovanoj državi na srpskim teritorijama, da oni, to je gotova stvar, dakle, to je stvar naroda, stvar referenduma, gde će naroda kaže šta je šta i kako. I na kraju, Srbija mora da nađe modalitet da potražuje preko svih mogućih institucija, svetskih organizacija, svetskih pravosudnih institucija, da joj se nadoknadi i demografska i materijalna šteta iz ratova 95. i iz rata 99. godine. Hvala. Gospodine Radu, vaša završna reč. Pa, znači, istok ili zapad, to je tema našeg razgovora. Srbija, kao što je jedan francuski intelektualac koji je bio i učitelj na srpskom dvoru Obrenovića, Tenandije, napisao je knjigu Istorija Srbije, kod nas to je nešto mnogo poznata, govorio da Srbija mora da balansira između istoka i zapada i ako se opredeli potpuno za jednu stranu, rizikuje, da kažem, mnogo i da je Zapad nekom svojom i u 19. veku politikom gurao Srbiju u naručje Rusije.
to jest nepravednim odnosom prema Srbiji. Srbija rizikuje destabilizaciju ako bi se prerano ili prebrzo okrenula na jednu ili drugu stranu, a to pre svega imamo ovde u Vojvodini, i ako recimo pobede neke stranke ili ostane vlast kakvu imamo sad u pokrajini, a imamo takvu na Republici, to je vrlo lak moment za destabilizaciju. Znači, mi smo Srbi skloni da demokratiju shvatamo onako stranački, pa da ne vidimo jedan širi nacionalni interes, državni interes, već da nas lako zavade, pa ako imamo dve stranke na dva nivoa vlasti, onda to može da dovede i do nekih opasnijih i težih posledica. Hvala. Gospođa Belačić, izvolite. Malo pre ste me pitali o poseti gospodina Rogozina Srpskoj radikalnoj stranci, nisam stigla potpuno da vam odgovorim na pitanje. Dakle, ta poseta koja predstavlja jedan izuzetak u diplomatskom protokolu nama je dala, da kažem, impuls i uverila nas je da postoji realna mogućnost da budemo, ako ne druga, a onda i prva stranka po broju glasova nakon sledećih izbora, i mi ćemo naravno nakon izbora svoju politiku usmeriti ka Rusiji. Htela sam samo da repliciram gospodinu Pršiću vezano za referendum. Referendum jeste dobro rešenje, ali samo u uslovima kada referendum može biti sproveden bez varanja, bez potkradanja i tako dalje. Znači, kada bi se sada raspisali referendum o ulasku u NATO pakt ili o ulasku u Evropsku uniju, ja bih prvo osporavala legitimitet tog referenduma, zato što smatram da ova vlast ne bi obezbedila da on protekne bez, u demokratskom duhu i dakle bez bilo kakvih manipulacija sa strane. Kada bi sutra Srpska radikalna stranka raspisala referendum po bilo kom pitanju, verovatno bi se takođe našao neko ko bi osporavao legitimitet. Tako da smatram da to ne može da bude najsrećnije rešenje. A što se tiče toga da li Srbija treba da se okrene ka Evropi i ka evropskim narodima ili ka Rusiji, ja smatram da smo mi duhovno i kulturološki mnogo bliži Rusima nego Evropskoj uniji, posebno zato što se u Evropi u zadnje vreme nameću neke nakaradne nove vrednosti koje nemaju veze sa tim tradicionalnim vrednostima na kojima počiva naša kultura. Mislim da smo mnogo bliži kao pravoslavni narod Rusima, ne kaže se džabe da su Srbi mali Rusi na Balkanu, i mislim da je naš narod to negde prepoznao, jer Srbi u Evropu idu iz ekonomskih razloga, idu dakle zbog zaposlenja, zbog nemogućnosti da ovde prežive i tako dalje. To je ta neka emigracija najobrazovanijih slojeva stanovništva koji idu u potrazi za poslom, dok imali ste priliku da vidite, nedavno, tokom konflikta u Novorusiji, mladi ljudi iz Srbije su na svoju ruku, svesni da ovde rizikuju zakonske kazne, išli da ratuju na Novorusiji, dakle na teritoriji Ukrajine, za interese ruskog naroda koji tamo živi. I mislim da je to jasan pokazatelj raspoloženja u srpskom narodu, a to je da zapravo Srbi žele integraciju sa Rusijom što bliže, što bliskije i prijateljskije odnose sa Rusijom, i da, kao što je gospodin Radun rekao, čak jedan deo tih ljudi se plaši u potpunosti da prizna da je to ono što žele, jer su zaplašeni time šta bi moglo da se desi kada bi Srbija odustala od Evropske unije. Mi zapravo želimo da razbijemo taj mit da su evrointegracije jedini put Srbije i da dokažemo da Srbija može mnogo bolje da prođe i može mnogo više koristi da ima ukoliko se usmeri ka Rusiji i ka istoku. Hvala. Hvala gostima na učešću u ovoj emisiji. Poštovani gledalci, da li Srbija treba da ide ka istoku ili ka zapadu, ili ni ka istoku, ni ka zapadu, odlučit ćete vi. Ali ono što je dobar izbor, to je da ostanete uz KTV televiziju, i vidimo se sledeće nedelje.